Dobar dan, gledajte emisiju Posle ručka. Papa je podržao istopolne brakove i sad tu se potresla zbog toga cijela planeta. Nevjerojatne su televizijski prenosi, dnevnici, novine i tako dalje. S druge strane, ti isti mediji na čelu sa Bloombergom pokazuju da je Srbija sa svojom novom vladom, premijerkom i sastavom u Skupštini postala očigledno hit. I kažu da su negde na visokoj poziciji po pitanju te sve ravnopravnosti. Međutim, Srbija je imala priliku, imaju uvek, imala je i Crna Gora, pa iskoristila Hrvatska, Slovenija i tako dalje, da legalizuje gej brakove. I nas to čeka, ali ne znam šta mi čekamo. Očigledno da je ovo papino i zašto mi uopšte reagujemo na papinu podršku, kada smo i pre toga imali očigledne znakove i mnogo veće naše funkcije koje su naginjale na stranu prava LGBT populacije. O tome danas razgovaramo, da li smo spremni, da li smo voljni da imamo gej brakove. Naš gost je Predrag Zdejković, urednik magazina, gej magazina Optimist. Poštovanje, dobrodošli. Dobar dan. Prvo, nije nikako za pohvalu, ali nikada nisam imala u rukama gej magazina. O čemu se piše? O pravima? Jel tu ima kolumni ili ima ljubavnih priča? O čemu se radi u jednom gej magazinu? On je isti koji svaki drugi magazin, samo se mi više fokusiramo na potrebe i na teme koje zanimaju LGBT populaciju. Kao, na primjer, mi ćemo pisati o serijama koje se bave gej tematikom ili filmovima koje se bave gej tematikom i knjigama i imati intervjue sa LGBT ljudima. Je li ima više serija koje nam stižu sa zapada da nemaju nekog gej lika? Mislim da ne postoji. Kad pogledamo Netflix, mislim da u svakoj seriji postoji makar neki lik. A kod nas, evo i kod nas u poslednje vreme novije. Pa i kod nas ima, da. Krenulo je to, jutro će promeniti sve. Istine i laži. Da, da, da. I sad to negde kreće da bude standard različitosti. Pa i Oskar je sad uveo tu kvotu da film, ako hoće da bude nominovan za Oskara, mora da ima 30% različitosti u svom... Šta znači različitosti? Da ima ili osobe koje su LGBT, žene, afroamerikance, indijice, osobe sa invaliditetom. Reditelj Dragoslav Bokan, sad vas pitan kao reditelja, da vama neko postavi uslov za neku renomiranu nagradu, ne za Oskara, da imate 30% različitosti u likovima, da li bi pristali na to? Pa sad ima raznih načina. Mislim, postoji scenario u kojima ja, recimo, mogu da pravim žanr film o zombijima i onda bi mogu da imam, recimo, 70% različitih u odnosu na 30% onih koji se bore protiv zombija. Recimo, pa sad govorimo o dramaturškim modelima. Pa gde, sa koje strane bi bio gej lik? Među zombijima ili među onima koji se bore protiv zombija? Pa to ostavite našim gledalcima da oni razmisle na što sam mislio. Ali u svakom slučaju, ono što se meni najmanje dopada u čitavoj priči, ja sam odrastao u Beogradu i na Akademiji filmskoj i nisam čovek koji nije sretao i nije bio prijatelj sa mnogim ljudima koji su gej orijentacije, ali meni najviše smeta ta reč mora. Mora da se ima, mora da bude proporcija. Sećam još iz vremena Tita, Džemala Bjedića i ostalih likova iz te flore i faune komunističke. Sećam se da je tad bilo ono po ključu, pa onda nešto mora. Pa onda nikad nismo imali tu pozitivnu selekciju da bude ono najbolje, nego uvek je nešto moralo da se preseče time da ne može, zato što mora ovo, a fali ono i u vojsci, i u kulturi, i u politici. Uvek je bio taj ključ famozni. Sad ste me prosto naveli. Sad se taj ključ vodi na drugačiji način i onda sad mora da se da svakom sve, a da šta na kraju ostaje od umetnosti, od scenarija, od ideje reditelja. Mislim, to je ono što je... Znači, problem je samo u pritisku, a ne problem je u stavu. Taj pritisak postoji. Sa nama je i Brankica Janković, doskorašnja poverenica za rodnu ravnopravnost. Poštovanje, dobrodošli. Dobro, bolje vas našla. Ova ideja mora je počela bez zvaničnog, kao što je to Oskar uradio. I mi imamo, recimo, u knjigama dečijim, gde piše kako se prave bebe, šta je pubertet i tako dalje. Imamo kroz crteže dečije i tako dalje opisan i analni seks i tako dalje. Je li to znači mora? Zato što mi ako deci objašnjamo kako se prave bebe i da za to postoje seksualni odnos i onda moramo da objasnimo da to postoji među istim polovima. Pa mislim da ne znači to mora. Razumem gospodina Bokana zašto je doživeo taj pritisak u javnosti koji se možda stvara negde. Bar umetnik sme da kaže ne moram ja ništa. Da, mislim da umetnost ne bi trebala da bude podložena bilo kakvom pritisku, stvaralaštvu uopšte, ali sa druge strane,
Niko ne može da pomogne tako bolje razjašnjavanju društvenih pojava i uopšte da pomera ta društvena kretanja na bolje nego umetnost. Mislim da jedan dobar film, jedna dobra serija, dobra pozorišna predstava može da nam rasvetli i približi drugog i drugačijeg mnogo brže i bolje nego bilo koji zakon. A pomenuli ste slikovnice, publikacije. Da. Ja sam uvek zagovornik toga da deci treba baš sve da kažemo i kako se prave bebe. A vi znate da to znači baš sve da nudimo deci sa na taj način? Ne, nisam rekao da nudimo, da objasnimo. Deca traže odgovore. Vi možete da se pravite, možete imate drugu opciju, čvrsto zažmurite, to ne postoji. Deca vaša će tražiti onda od nekog drugog. Kad porasteš, kada će ti se samo. Kad porasteš, kada će ti se samo. Veliki sam zagovornik da o deci otvoreno pričamo o svemu i da odgovorimo na sva pitanja, naravno. Da procenjujemo uzrast u kome ćemo... A smemo da namećemo svoj stav? Znate kako? Zamislite, pa ja sada imam malog dečaka od 6 godina. Naravno, s njim ne pričamo o seksu, ali dečak koji mi sad je u predpubertetu, prije petog, ali ovaj koji je peti razred. Naravno da sa njim već pričam i kupila sam mu, naravno, knjigu Seks za početnike. Zašto? Zato što znam da takav je tip. Njemu je neprijatno da pita. Pa možda će nešto tu pročitati bolje nego da sutra dođemo u bilo kakav problem. Mislim da svaki roditelj treba da učini maksimalno što je do njega i da ide u susret deče radoznalosti. A vidjet ćemo. A da ne nameće svoj stav. A da ne nameće. Sa nama je Milo Stojković, teolog, pošto se bližimo tim reklamama da bi počeli emisiju. Dobar dan, dobrodošli. Pomaže Bog. Bog ti pomoga, Stojkoviću. Dakle, pretpostavljam da se danas nećete libiti svog stava. Vi ste jedan od velikih protivnika promovisanja LGBT populacije. Tako je i ostaću do kraja života. Ne neko. Vrlo je važno da kažemo, ne neko ko mrzi pripadnike LGBT populacije, daleko bilo. Dakle, kao hrišćanin i oni su Božija deca, apsolutno, ali uvek kao neko ko će im iz ljubavi i sa dubokom nadom i verom da i oni imaju pravo na spasenje, na pravi put. Pa šta ćete onda da kažete za papu? Da im upravo. Pa to nije, pazite, to nije stav zvaničnog Rimokatoličke crkve, to je samo stav pape. Ovde se u medijima digla pompa oko toga šta kaže papa, a zaobiđeni su, dakle, stavovi velikog broja biskupa iz Amerike, molim vas, iz Poljske, iz Italije, iz svih zemalja gde postoji, gde postoje pripadnici Rimokatoličke vere. I oni su svi tražili razjašnjenje te izjave papine koju do danas nismo čuli. Tumači se na hiljadu načina. Ja moram samo da... Nemojte me zameriti što moramo da prekinemo. Ali da, polovina skoro biskupa se trenutno moli Bogu za oproštaj papi za to što je rekao prekina. Nije polovina prema anketama koju smo mi izvršili. 84%. Znači, tako je. Ja odgovorno ovo tvrdim. Ja mislim, u ovoj emisiji čujemo da to je nešto što je samo papa rekao. Neven Ciganović, samo papa. Neven Ciganović, dobar dan. Nevene, iz naših parova je došao do emisije. U Hrvatskoj je priznat istopolni brak i oni sada imaju zakonska prava kao i bilo koji drugi brak. Da li to znači da se to prenelo i na ulicu? I da možete da se držite za ruku, da se ljube, a da im niko to od prolaznika i starijih ljudi ne zameri dobaci? Pa ovako, da, to već, mislim, već dugi niz godina, to postoji par godina, već postoji to, da mogućnost braka, sad čak se donijela i ta odredba da mogu i usvojiti djecu, istospolni partneri, ali u principu ono, koliko god mi... U tom smislu smo napredni, da smo donijeli takve odluke. Još smo malo konzervativni po pitanju toga kako se ponašati na ulici i na javnim mjestima. Tako da mislim, možda ćete u nekim večernjim satima, kad su izlasci u pitanju, vidjeti mlade ljude kako se drže za ruke, dve djevojke ili dva momka ili tako. Ali u principu još mislim da se dosta skrivamo po tom pitanju i... Mislim da je to skroz okej za jednu zemlju koja je to nešto skroz novo za nas. Pre nego što pređemo na reklame, imaš krstić na uvetu, da li si vernik? Jesam vernik. Je li ti se dopalo to što je papa podržao istopolno brakove? Pa da, da pače. Ja volim, naravno da mi se to dopada. Mislim da je to bilo i vrijeme.
za tako nešto. Mislim, stvarno idemo, cijela civilizacija ide napred, mislim da stvarno moramo i u tom smislu ja moram samo pre reklama da napomenem i da sam ja pozvala Beogradsku biskupiju i da oni tumače da je papa zamolio ljude da, da ne naude i da ne smetaju ljudima, gej ljudima, LGBT populaciji. Tako Beograd i naša biskupija tumači ovu papinu podršku istopolnim brakovima. Ova emisija počinje... Istopolnim zajednicama. Dakle, papa priznao, istopolne podržao, kako god hoćete, i istopolne brakove. Sad se tu... Da. Ali dobro, zajednice, brak kako god. To su sve sad forme. U kojoj formi? Sad se to tumači na milion načina, a došlo je i do toga da sam gledala današnje CNN-ove vesti u kojima se masa katolika po širom sveta moli Bogu za oproštaj papi za to što je rekao. Region je rekao da istopolnim zajednicama, brakovima. Ako to je prošlo čak i u Crnoj Gori i u Srbiji, koja je negde prva ima LGBT premijera i imamo povoda da tako nešto probamo da rešimo. Ako problemi postoje, mi smo očigledno poslednji u tom nizu i reagujemo na papinu izjavu. Zdekoviću, zašto je nama njegova reč toliko važna, pa se sad svi uzburkali, pričamo o tome, pa kada ćemo, pa šta ćemo? I šta je to što gej populaciji u Srbiji zaista nedostaje, a da može zakonom da se reši? Konkretno, šta je problem? Mislim, ja ne vidim da je kao on nama nešto posebno važan, ali je veliko čudo da je to rekao, jel, papa, ili, u stvari, bilo koje svešteno lice da izađe i kaže ja podržavam gej brak, mi bi rekli to, jer je nešto sasvim novo, neki, da kažemo, bum. Da, a što se tiče sad onoga što nama zakonski fali, jeste da su to, u stvari, sve tehnikalije. Pitanje nasljeđivanja imovine, zdravstvenog osiguranja za mog partnera. Ne može da se overi knjižica, jel? Ne može ako ne radi na moje osiguranje. Ja ne mogu da ga obiđem u bolnici. Ja kad odem da sad u bolnici, kaže, dobro dan, ja bih mog partnera, žao mi je, vi ste njemu niko i ništa, ne može u sobu. Niti da učestvujete u odlukama o medicinskim tretmanima, niti da ga obiđete. I sad ja ne mogu da određujem to šta bi doktor trebalo da radi. Penzija? Penzija isto ne može da se nasledi. Ne mogu, kao na primjer, da usvojim njegovu decu iz prethodnog braka ili ako on ima svoju biološku decu, ja ne mogu da se staram o njima. I negde je najosjetljivije upravo to pitanje dece, usvajanja dece ili preuzimanja dece. U Srbiji ljudi apsolutno veruju da bi ta deca živjela u potpunom razvratu, nemoralu i da bi im bilo nametnuto homoseksualno ponašanje. Istraživanja koje su rađena sa decom u Americi koje su odrastali sa dve lezbijke, mahom su to dve žene, se pokazalo da su isto procentu gej kao i deca koje odrastaju sa otac majka porodici, tako da nije postojala nikakva razlika, osim što se pokazalo da su deca koje dolaze iz istopolnih zajednica mnogo tolerantnija kad je u pitanju LGBT, što je se... Ali da se vratimo na ono prethodno, ono što meni u stvari najviše, ono što mi u stvari najgadnije jeste, ako vam partner umre u bolnici, vi ne možete da ga sahranite. Tako je, ne možete da ga sahranite. To je imeni morate da zovete njegove rođake. Vi ste njemu niko i ništa. Bokane, upravo smo čuli sa druge strane upotrebljenu reč ono što je meni najodvratnije. Češće se ta reč koristi kada neko ko je tradicionalnije raspoložen, nastrojen, koristi tu reč šta je njemu gadno. Koliko tu ima gađenja prema cijeloj toj priči, posebno kad se pomenuje usvajanje dece? Pa postoje mnoge stvari koje su spontane. One ne nastaju ideologijom, vaspitanjem. Postoje mnoge stvari koje prosto su takve. Tako da se ja ne bih složio sa vašom izjavom kada ste rekli da je regija naklonjena tome ili da je pristala. Ne, to su političke elite koje su prinuđene da pristanu na to pristale. Nikakav referendum nikad nije pravljen i ne daj Bože po one koji pokušavaju da to iskoriste u prilog homoseksualnih brakova, da prave bilo kakav referendum ili bilo kakvo istraživanje, jer će vidjeti da stvari stoje. I to je ono što je problem. To je mi govorio. To gađenje, šta se kome dopada, to nema nikakve veze. Neki od mojih omiljenih pisaca su homoseksualci bili privatno, ali nisu pisali homoseksualne romane, nego su pisali Zlatni paviljon ili sliku Doriana Greja ili mnogo šta, ali je reč o ljudima koji su privatno imali takvu orijentaciju, ali nisu bili javni misionari, zastupnici, politički komesari koji uteruju
u nekom narodu koji nešto ne želi ili nešto ne prihvata ili nešto nije deo njegove tradicije, da to odjednom mora da bude. To mora da bude. Ta prisila, taj totalitarni, agresivni pristup u kome je kao dozvoljeno drugačije mišljenja, nije dozvoljeno drugačije mišljenje od tog drugačijeg mišljenja i teror manjine nad većinom. To je strašan problem demokratije. Jer ta vrsta podivljalog pseudoliberalizma možda bude na štetu demokratije. Demokratija, to je mišljenje većine. Ali šta će to nama biti nametnuto konkretno? Zašto se mi onda toliko... Uništava se porodica. U klasičnom smislu reči. Ne, mislim, mi možemo sve da nazovemo porodicom. Mi možemo i odnos čoveka sa drvetom koji grli drvo da nazovemo isto porodicom ako želimo. Ili pa već smo većinu kućnih ljubimaca nazvali porodicom. Dobro, to sad možemo... Prijatelja. Pa žovijalno možemo i u nekoj vrsti uličnog žargona, ali suštinski gledano... Kako brak, suštinski može njegov odnos da uništi moju porodicu? Ne, reč je o sledećem. Ako se ubije institucija oca i institucija majke i institucija privlačnosti različitih polova i institucija braka koji hiljadama godina funkcioniše na taj način. Vi ste imali u antičkoj Grčkoj određene oblike državne pedofilije, ali nije bila utvrđena bračnim vezama. Znači, vi ste imali izuzetke iz pravila i u japanskom ratničkom društvu i u liberalnim društvima, ali hiljadama godina mi imamo brak kao zajednicu muškarca i žene koji za cilj ima i u pravnom i u državnom smislu priraštaj. Priraštaj. Spontani odnos i rađanje dece. To je bila državna funkcija braka. Ono što mi ne smemo da zaboravimo, a to moram da kažem, pošto mnogi gledalci ne znaju, sve do 1968. godine, pa onda i do 1973. godine, je homoseksualnost smatrana duševnim poremećajem. Zajedno sa egzibicionizmom, pedofilijom, u tom žaru je to bila. I moram da kažem da sam čitao tekstove Freuda, Adlera, Junga, onda mog omiljenog Viktora Frankla, koji jako kritički govore o homoseksualnosti, a čak je Viktor Frankl na svom institutu osnivač logoterapije, lečio ljude od homoseksualizma, imao velikog uspeha i to je bilo nakon što je prvo 68. godine u Americi, onda 73. godine... Kako je lečio od homoseksualizma? Lečio je psihoterapijski. Evo sad ću, Nevene, po toj logici dobar deo je spreman za bolovanje. Možete da otvorimo bolovanje, pa dakle, postoji jedan period, nisi toliko mlad, kada se tvoja naklonost ili bilo čija, dakle, tretirala kao bolest i mi smo imali te izjave od ranijih papa, postoji nekada neka ideja među LGBT populacijom, mi smo bolesni ili poriva za dokazivanjem, pa mi nismo bolesni. Ne, ne, uvijek je postojao taj poriv za dokazivanjem da se ne radi o bolesti i nekom poremećaju. Nego da je to jednostavno da ti je to dato prirodno. Da si tako rođen. Mislim, tako je bilo od uvijek se razmišljalo, ali sad kažem, nekako ta naša civilizacija je toliko napredovala da je čak možda bi ja mogao reći, s čim se ja inače ne slažem, čak je postalo biti malo i pomodno biti gej. E, tu smo. Tu smo. To je otprilike i tema ove emisije. Malo si ubrzao dinamiku, ali to o čemu priča Bokan, da se nešto mora i da se nešto nameće. Ja sam Brankicu malo onako površno pitala na početku da li je to stvar sa kojom mi deci nudimo da oni biraju i oni sada vide kroz te serije, kroz te filmove, kroz dodelu Oscara, da je to pozitivno, da je to dobro. Jedan moj prijatelj je pitao, pa gde je taj LGBT lobby? Hoću da se učlanim, pošto krvavo radim, nemam stand, dajte mi neke privilegije, pošto se to tako tretira. Ili imate vi neku ideju da nametne to, moderno je da se družiš sa mnom, moderno je da biti gej? Pa u principu ne, nemamo mi tu ideju, nego to jednostavno kažem, ba upravo tako, dolazi kroz te razno razne medije, se to širi takva ova slika o tome. Ljudi jednostavno... Poanta je toga zato što ljudi koji su gej opredeljenja su u principu nekako pozitivnije prirode i pozitivnih razmišljanja. Dobili smo prvu karakteristiku. Dakle, pozitivniji su po raspoloženju, veseliji. Gej znači biti veseo. Tako i tako. Tako da, od tu ta riječ gej. Zato zovemo homoseksualce gejevima. Tako da ono, u principu, to je uvijek neko, znači, to je dobro društvo svakome, u principu. Lep provod, zabava i interesantno. Puno ljudi
upravo iz LGBT zajednice su visoko intelektualne osobe. To su dosta ljudi koji su... Pa nema, vi ste čista elita. Sad je meni pomalo krivo što ja nisam prepametno dobro gdje smo dobro valje. Pa inače, non stop se proziva i taj gay lobby koji je zauzeo apsolutno sve. Mislim da, ja vjerujem da i taj postoji, siguran sam da i gay lobby je i zaposlio i crkvu u nekom... Zašli smo na Stojkovića teren. Stojković je već neko vreme na iglama, pošto je predifarktno stanje, dajte da ga pustimo. Nije. Da si ize, pa čekaj. Mi hrišćani, svetosavci, nikada ne mrzimo, poštujemo, volimo različitosti, ali moramo da ukažemo na istinu. Da to nije nešto što je u skladu sa nečim što je narodski rečeno normalno. Ne možemo da kažemo da je nešto normalno kada nije. Ja bih hteo da iskoristim prisustvo ovde naše uvažene gospođe Brankice, koju izuzetno cenim, da konstatujemo jednu stvar. Dakle, u čitavo ono što je gospodin Bogan rekao, u čitavoj Evropi nemamo mi ovde ništa protiv da neko u četiri zida radi to što hoće da radi. Ali imamo problem da neko seksualnost prikazuje kao ljudsko pravo. Ljudi, seksualnost ne spada u ljudsko pravo. Seksualnost spada u slobodnu volju svakoga od nas da u četiri zida radi ono što želi da radi. Nikako ne spada u ljudsko pravo. I to moramo da razjasnimo ovde na početku odmah. Kao egzibicionizam, recimo. Apsolutno. Mogu bi se otraži pravo. U startu da kažemo, jer govorimo o nekim pravima ovde LGBT populacije. Prvo i osnovno što trebamo reći da bi nastavili dalje emisiju jeste da konstatujemo ovde svi zajedno da seksualnost ne spada u ljudsko pravo. Samim tim... Spada u osnovno ljudsko pravo. Ljudsko pravo ne spada. Nismo se složili. Gde piše da spada u ljudsko pravo? Recite mi. Kao što je naše pravo na verska sloboda je deo naših ljudskih prava. Što se tiče seksualnosti, sloboda piše u našem ustavu sledeće. Dobro, pa čekajte. Vi dozvoljavate samo da ćete može, izvolite. Nije problem. Ja samo kažem istinu. Dakle, svuda u svetu piše da smo mi slobodni da se opredelimo za ovo, ono, šta god želimo. Ali nigde ne piše decidirano i jasno o seksualnosti. Nigde to ne možete da kažete. Zašto to govorim? Zato što se dešava situacija da se nama, kao većini, nameće, o tome se radi, da se nameću neki stavovi manjine. To vam je isto kao kada bi, na primjer... A šta znači Stojković nameće? Evo da vam da praktično. To je isto kao kada bi stranka, na primjer, koja se zalaže... koju poštujem njihova prava, daleko bilo. Dakle, kao kada bi liberalno-demokratska partija u Srbiji, koja se zalaže za ta prava LGBT populacije, što je njihovo pravo, niko to ne osporava. I oni su osvojili 10.000 glasova u Srbiji. I zamislite vi da sada neko ko je osvojio 10.000 glasova želi da bude predsjednik Republike. To je nedopustivo. Ja to tako vidim, kao nametanje. Imamo nekoga na vezi. Znači, oni nemaju pravo. Demokratija nije da nešto namećete većini. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, izvolite u programu. Hvala, lepo. Samo imam jednu opasku da vam kažem. Ja lično ništa nemam protiv LGBT populacije. Nemam ništa protiv njihovog načina života. Neka svako živi kako hoće. Neka svako u svojoj savećoj sobi radi šta hoće. Međutim, šetnje po ulici su ruglo jedno. Da vam kažem najiskrenije. I drugu stvar što ću vam kažem. Ja ne mislim da su oni dva muškarca ako usvoje dete da su oni loši roditelji prema tom detetu. Da ne vole to dete. Da mu neće pokloniti veliku pažnju. Ali postoji jedna druga stvar. Kada to dete dođe na roditeljski sastanak, pa da ima druge dece, pa jedno dete ima tatu i mamu. Ko je tu tata, ko je tu mama? To je psihički problem. Pa dobro, imate sve veći broj rasturenih porodica gde tate nema ili mame nema. To je druga stvar. Da, deca imaju mamu i znaju ko im je mama. U ovom slučaju se ne zna ni ko je tata, ni ko je mama. Sve češće se i ne zna ko je tata. Ne znam da li mi razumete. Kako ćete vi tom detetu da objasnite ko je tu tata, ko je tu mama, kad se uči
u školi, u biologiji, u svemu, kako se stvaraju deca i ko donosi decu. Pa počeli su kroz neke van udžbenike, su počeli da objašnjavaju deci i pojam analnog seksa i to u nekim ilustrovanim knjigama za uzrast od 9 godina. Vrlo rano im se objašnjava, pa imate dve ribice koje se ljube istog pola, obe su imaju trepavice kao devojčice. Ali ono nemaju analnog seksa, dve ribice. Da se ne uvredite. Recite, zašto bi se uvredili? Daleko od toga, recite. Ali je to bolest. Oprostite. I vi mislite da je to bolesno? Jeste, to je bolesno i ljudi treba da se leče i treba da prođu, da pričaju i sa psihijatrima. A hoćete mi reći, ako treba da se leče, evo... Kakav je odnos u porodici bio roditelja, majke, oca prema njima? Šta se kod njih zapravo dogodilo? Jer ovo nije normalno, ovo je bolest. Svakako mi idemo ka bolešću. Hvala. Ne moramo mi ako zapad... Evo, Brankica može da reagira kao Brankica. Ne, mi treba da se ogradimo i da kažemo to kod nas ne može. Zdravo. U svojoj spavaćoj sobi ti radiš šta hoćeš, budi s kim hoćeš. To ti niko ne može zabraniti, ne ti smeji ko da se zabrani. Ali na ulici, oprostite, ja neću jednog dana šetam unuka i da se ljube dva muškarca, pa da mi pita šta je to. A šta ako vas pita, a šta ako se ljubi i ako vas dete pita, šta ćete mu reći, unuče? Pa neću ništa mu kažu, sloni ću ga da ne gleda tu bljubotu. Čuti, kad kašliš, kaši ti se sam. To su nevaljali. To su nevaljali, tako se kaže. A to su nevaljali. Evo, Bog vam kaže. Ne trebamo dozvoliti da se to desi. Recite, unučete, to su nevaljali. To su nevaljali. Samo se, Zdejkoviću, otvorite bolovo. Imate puno pravo poslovanje emisije da otvorite bolovanje. Mene kad teraju da radi, već kaže, žalam, ja sam bolesta, ja sam na bolovanju. Dokada... Potpuno mi je jasno i znam da će da je potpuno većina na suprotnoj strani onoga što ću ja izneti i ono što je, što kaže i naš ustav i naš zakon o zabrani diskriminacije. I da otklonim gospodinu Stojkoviću, pita gde piše. Naš zakon o zabrani diskriminacije eksplicitno zabranjuje diskriminaciju na osnovu seksualne orijentacije, kao što zabranjuje na osnovu pola, rase, vere, jezika, imovnog stanja, invaliditeta. Što je to, Brankice, lepo na papiru? To je lepo na papiru. Dakle, naši LGBT sugrađani se suočavaju sa problemima upravo ovim koje je gospođa i navela. I koliko sam ja shvatila, ona je protiv gej parade, a ne protiv, jer sigurno... I generalno iskazivanje emocija na ulici. Iskazivanje emocija. Sada samo da vam kažem nešto. Mi možemo da se pravimo da taj identitet ne postoji. Malo pre gospodin rekao, postoji od antičke Grčke, od kad je sveta i veka, postojali su ljudi koji su drugačije seksualne orijentacije. Možemo mi to da ignorišemo ili ne. Taj identitet neće proći. Najbolje bi bilo da nam deca ne bi doživljavala takve probleme, i da ne bi išli nazad, da lepo otvorimo oči i da tome i da sagledamo i da krenemo da rešavamo i da na jedan adekvatan način približavamo te ljude našim građanima koji imaju očigledno neki problem. Ali mi dozvolite da gospodinu Stojkoviću, hoću naravno, moram gospodinu Stojkoviću da kažem malo pre, ako dozvoljavate, da je postavljeno pitanje pape i vaše zašto je izazvalo ovako veliku reakciju. Naravno da kada govori poglavar Rimokatoličke crkve da će izazvati pažnju. To je sasvim normalno, pa i ovdje u Srbiji. Pa da, mi nešto i nismo Rimokatolička država. A imamo premijerku, pa nismo reagovali. Očekuje se od crkve. Papina izjava pokazuje da institucije sa viševekovnom dogmatskom strukturom mogu da idu u susret problemu i da i među njima ima pojedinaca koji su spremni da sagledavaju da postoje drugačiji ljudi među nama i da treba da budu potpuno ravnopravni. Međutim, gospodine Stojkoviću, moram vam reći da kad ste malo pre rekli da ste odmah uradili istraživanje koliko biskupa misli suprotno od pape... Ne mi, nego teolozi širom sveta, dakle ne ja lično. Osjećam vas, vi kao teolog sigurno znate da je 1860. neke na Vaseljanskom saboru doneta odluka, koliko se sećam, nisam ekspertkinja za crkveno pravo, ali pravo kaže da papa, kada govori
ex-katedra, on je nepogrešiv. Ali dakle, nije vas Vaskijski sad. To što kažete, znači da ne poznajete ništa. Ni minimum teologije. Ovo je Vaskijski sabor. Kažem, ako je, treba proveriti da li je govorio ex-katedra ili je govorio nekom drugom prigodom. Izvinite, nije sabor. Ne, na koncilu, izvinite, u pravu ste. Dakle, treba, sada je pitanje da li je, tada je papa nepogrešiv ako je tako govorio. Papa nije nepogrešiv i rimokatolička crkva. Crkva nije crkva, nego konfesija. Pravoslavlje je crkva, molim vas. Možete da mešate te dve strane. Sigurno je da reč pape ima veliku težinu i da je to ljudima puno značilo, bez obzira što većina biskupa misli drugačije. Dakle, zato je to izazvalo tako veliku reakciju i pozitivnu reakciju. Zato što se po defaultu smatra da institucije koje se drže dogme, da su one konzervativne... Ste sigurni da je pozitivna reakcija? Kod nekih je pozitivna, kod nekih i negativna. Kod većine je. Ali izazvala veliku. Brankice, velika je. Samo jedno pravno pitanje, da ne zaboravim. Kako da ne? Kako naš ustav, koji je nama važniji od pape, naravno, naravno po Bogu, pa naravno. Kako naš ustav definiše brak? Kao zajednicu muškarca i žene. Tačka. Dakle, što se tiče braka... Je li to ustav? Je li to ustav kaže? Je li ustav može da se menja? Brankice da pita, ali može da se menja? Ali nije promenjen ustav. To je zakonsko određenje i za vas. Nije promenjen ustav. I za sve nas. Ne pričamo... Znači, treba da govorite u skladu sa ustavom. Zato još uvek kod nas. Nije ni moguće. Što znači još uvek? Nema još uvek. Pa nije ustav predviđen da se na nakon... Ne pričamo o braku, nego pričamo o zajedno. Ne može. Na referendumu. Na referendumu. Čekajte. Mora da se menja. Naš ustav je iz raznih razloga došao do faze kada treba... Apsolutno ga poštojem. Zbog toga i ne donosimo da je diskriminacija kada se radi o brakovima, jer mi nemamo mogućnost da osobe istog pola stupaju u brak. Ustavno nemamo. Ne što vi kažete ili ja, nego ustav tako kaže. Ali je zabranjeno zakonom o zabranjenju diskriminaciji da budu diskriminisani. Ma koje, ali... Ma nisu diskriminisani. Čemu su? Jer vama brani neko da radi kod gospodina Zdejka. Naravno. Evo, iskaživanje i Zdejković. Pa imate više para nego svi mi, svi porodični ljudi u Srbiji zajedni. Jer vi, ja, jadni crkve, nemate para. A vi dobijate milijone za to. Molim vas da odgovori gospođi Janković. Ja, ako dozvolite. Molim vas da odgovori gospođi Janković odmah da budemo ovde demokratični. Dakle, gospođo Janković, bit ću kratak. Prvo, niste u pravu, nigde u našem ustavu, ja vam odgovorno tvrdim, ne piše, jedno je orijentacija, drugo je seksualnost kao pravo. Rekla sam zakon o zabrani diskriminacije. Ja vam kažem... A ustav kaže da smo pred zakonom svi jednaki. Ja imam jedno pitanje za vas. Evo ovako. Kada bi u Srbiji, a ja to predlažem, i mnogi teolozi, i crkva na kraju kraja, mnogi, ne crkva zvanično naša, ali predstavnici crkve to predlažu. Hajde da budemo, kao pošto želimo da uđemo u Europsku uniju, hajde da budemo kao i u ostalim delovima Evrope. Raspišimo referendum, ljudi. Raspišimo... Nigde nije raspisan referendum. Samo da se raspiše referendum, zato što je nametanje u pitanju, gospođo Jovana. Evo ovako, ja pitam gospođo Janković, kada bi se raspisao referendum u Srbiji? Kao demokratski. Samo malo, samo da vas pitam. Dakle, i većina građana Srbije, ogromna većina, hipotetički vas pita, kaže da nisu za to da se legalizuju brakovi. Da li biste vi to ispoštovali kao zaštitnik? Pa naravno, pobogu, ako raspiše to nekom pitanju referendum. Apsolutno. Hajde da raspišemo referendum, ali nemojte da namećete. To je najčudniji referendum. Vi kao zaštitnik građana... Znate kako, ja nigde, mi niko od nas, pogotovo nas teologa, nas hrišćana, koliko god da smo... Trudimo se da budemo na tom hrišćanskom putu, ne kažem da smo savršeni. Daleko bilo. Dakle, molim vas, nikada nismo rekli da homoseksualac ne treba da radi, da ne treba da ima svoje pravo da zarađuje, ali smo kazali i samo kažemo javno da ono što on želi u seksualnom smislu, neka radi u četiri zida, nema pravo da većina... trpi zbog manjine. Ko će da zaštiti većinu? Gde su pravo razumeti? Vi kršite... Menjamo ustav. Ustav se menja referendum. Dobro učutite. A neću da učutim. Koliko vi to para? Imate i odakle vam sve te pare? Eto, padaju izgleda sa neba. Ali tu sad postoji problem da se mi svodimo samo na seks. Mi po ceo dan samo seksi. Da, ali seksi pare. I kad izađemo na ulicu, samo tome. Izvinite,
ja sad već imam 40 nešto godina, seks mi je malo, nije na pameti non stop. Postoji partnerski odnosi. Zasmejate Bokana. Vi živite, pa možda on još uvek seksualno aktivan mi previše za svoje godine. Zasmejate Bokana. Tako da, ali to se ne svodi samo na to. Postoji zajednički život dve osobe. Muž i žena kad žive zajedno nemaju samo seks. Nisu samo četiri zida. I nisu samo četiri zida i izlaze napolje i šetuju svoje decu i nose burme i kad imaju svadbu šetuju se po gradu i trube da svi vide da su oni zajedno. To je isto ekzibicionizam i Bokan bi rekao da je to strašno. Ali negde imamo standard za određene ljude da je to sasvim okej. Mislim, gospođa šeta unuče i vidi dva čoveka se ljube. Pa onda neka im pokaže kako se ubijaju. Kaže, eto, tako sinko treba. Mislim, stavljamo ljubav dve osobe, kogod, šta god, u odnos da je to nešto užasno. Izvinite, molimo u 21. veku negde... Izvinite, to je silovanje. Ne. Ko? Nemojte da mi stavljate... Ne. Silovanje. Gde starija osoba siluje dete? Nisam potrošio ovih 3 minuta. Tako da ne možemo da stavljamo u isti odnos silovanje i nečiju ljubav. Gde obe osobe kažu baši hoćemo. Ja moram da izvam isto negovanje. Poredimo sa pedofilijom. Jesi protivnik pedofilije? Naravno, ali imamo definiciju i u Srbiji do koje godine je pedofilija. E, do koje godine? Do 14. A sa 14 i po? Već nije više dete. Tada postoji... Tada sa 14 tipa može donese... 14 tipa godina, nećemo da štitimo... Javite se zakonu... A to je zakonu... A Zdekoviću, samo jednu stvar da... Samo jednu stvar da raščanimo. Vi, da li ste u braku, da li želite brak? Da, ja sam u dugoj vezi, ali ja ne želim brak. Da li želite i da li planirate decu? Ni decu. Zašto? Zato što ne želim. Da, to je ono neprijatno pitanje i žene pitati zašto nećete deći. Sve ovo o čemu ljudi raspravljaju su mnogo lepa ili ne lepa. Sve pa daleko. Ali nemojte da nam namećete vašu ideologiju. Neočekivano, dobio si podršku Bokana. Nevene, kada se to sa papira pretoči u život. I sad Hrvatska je to uradila i priznala te brakove. I sad sve, međutim, sva ta slova sa papira kada pređu na ulicu, u prodavnicu, kad se uselite vas dvojica u zgradu, pa komšije, kom babe, komšije, dede i tako dalje. Kako to u Hrvatskoj izgleda u praksi? U praksi izgleda poprilično normalno. Ja imam dosta prijatelja koji baš žive na taj način. Mislim da dobiju kao potvrdu od svojih sugrađana, susjeda, simpatije ima, da pače. Jako se puno se i angažiraju da im pomogu kome treba pomoći i tako to. Kažem, dosta se jako ljudi puno je izašlo kad se glasalo upravo o tome da se istospolnim brakovima može udjeliti dijete. Tako da mislim to sve puno napreduje kod nas jako velikom brzinom. Iako kažem, ja ne znam, mi smo takav smo narod, mi nećemo sigurno odmah svi skočiti na ceste i hodati, držati se za ruke i ljubiti se. To nije u našoj prirodi. Mislim, mi smo sa Balkana. A čemu onda parade, ako vi ne želite da iskazujete? Pa da, ja inače nisam veliki pobornik parada, kao parada, zato što parade kod nas još uvijek nalikuju na nekakve demonstracije, ljudi sa parolama. To je više manje provociraju. Baš se u tom trenu svi se žele držati za ruke, ljubice, grlice. Ja nisam pobornik toga. A vi znate da zaključno sa vama, ja nisam čula gej osobu koja je jedva čeka paradu, to kao, ne znam, žene 8. marta Zekoviću. Pa ne razumem. Znači, eto, koliko svi poznajemo, toliko ljudi, niko nije neki simpatizer te parade. Politička priča. Ja to isto gledam sa stavljača, ja sam živio u Americi i recimo ono, mislim, ja sam živio u LA-u, ja sam stvarno jedva čekao paradu. Je li to savršeno? To je prekrasna povorka. To su
sve predivni ljudi, plesači, razni performeri, izvođači, ljudi se zabavljaju, svi se skupljaju na cestama, pa dobro, svi kao plešu. Kao karneval u Riju, se, jel? Kao karneval u Riju, ne znam. U Njujorku sam bio isto na paradi, ne znam, Jennifer Lopez ima svoj koncert. Svi se, dakle, ili u Berlinu, ono, ili ima u nekog, Berlinu. Da, ima nekog, to ima nekog smisla. Ali sad nas. Ovo, dok je ovako kod nas, kao to nazovimo da je to u povojima, to meni, kažem, ne izgleda, ne izaziva simpatije u ljudima koji su protiv toga. Nastavljamo ovu emisiju i očigledno je dinamično i za vreme reklama. Samo sekund, krenuli smo, počinjemo od Zdekovića. Zašto se, kada već imate tako jasne stavove i sigurni ste u svoja prava, zašto onda, kada sam zvala poznanike, prijatelje, uticajne, manje uticajne, da gostuju u ovoj emisiji i onako kako razgovaraju sa mnom, to je isto da kažu, ne mora da dođe, može Skype-om, to je isto da kaže, svi su rekli ne. Ali od prvog do posljednjeg, kako ste rekli, zabavni, intelektualni, elita, pa do ne znam ja, svi su rekli ne. I druga stvar, zašto Stojković tvrdi da vi imate puno para? Zato što se moderno skupo oblačite, ne razumem. Da, 16.30 je skoro, da, tako da ne smijem da iskoristim reč koju bih iskoristio, ali onda ću reći zato što su kukavice. A koju reč si hteo da iskoristiš? Pičkice. Dobro. Ja sam pitala, izvinite, moja greška. Kad me čačkaš. Jel imate onaj VIP za decu? Znači, vi to na mene ste, to se odnosi na mene. Ne, ne odnosi se na vas. Da, dobro, rekli ste, spomenuli ste moje ime, Dali Stojković. Misli, vi ste rekli, ako ste to rekli... Niste slušali šta mi pričaju, jer priča se s Brankicom. Ne. Govorimo o ljudima koji nisu smeli da se uključe u emisiju. Da, šta je drugo? Aha, izvinite, ovo je Zara, tako da to nije skupo, to samo izgleda skupo, zašto je umim lepo da se obuče. Zašto se ograđuju? Zašto beže od toga, ako zaista oni dobijaju poslove potpuno nevezano za svoju orijentaciju, ako oni žive kako im je namenjeno po stručnosti i tako dalje, ajde, neće da ulazim u socijalni život. Zašto onda ne voli da se deklariš? Pa da, ne znam. To je od osobe do osobe. Fali tu i lična hrabrost, ali ja mogu da razumem. Ogroman je i pritisak javnosti, zato što jedan put postajete javna ličnost, a ne želite da postanete javna ličnost, da na ulici može neko da, aj to je one peder iz emisije. Ljudi to ne valja. To se pretpostavljam tebi dešava. Pa dešava se s vremena na vreme, iako ja posle ove emisije da uđem u autobus. A možete rizikovati i da budete napadnuti. Mi još uvijek nismo rešili probleme nasilja, zato što je taj govor javni, jer su često, bar iskustvo institucije koje sam vodila, kaže da su oni vrlo često izloženi fizičkim napadima zbog toga što ih na ulici, kada ih prepoznaju, ljude koji su odlučili da budu deklarisani. Ne znam, Peđa, nadam se da nije nikada imao takvu situaciju. Nažalost, jesam i sve sam ih prijavio i ništa se nije desilo. Ja mislim da postoje problemi da prosto imamo još uvek vrlo izloženo nasilje. I da je dečak, mi smo imali slučaj koji je vođen. Dečak je dobio takve batine zbog toga. On nije pričao javno o svojoj seksualnoj orijentaciji, ali ljudi su pretpostavili da je to iz nekih razloga. U pitanju je jedno malo selo u Srbiji. Mislim da o tome valja da govorimo kako je tek ljudima u unutrašnjosti koji su drugačije seksualne orijentacije i koji ne smeju o tome ajde, da govore. A Zdeković je, Stojković je da malo pregovorio kako ima sijaset pozitivnih slučajeva da je homoseksualnost izlečena. A to oni koji se nisu samo ubili na tom lečenju ili da. Ogroman je broj slučajeva koji su nasilno lečeni u verskim institucijama, naročito u Americi, koji su izvršili samoubistvo. Imamo i isto te koji su vodili kampove za lečenje gejeva, koji su na kraju sa autom rekli ja sam gej. I nisu mogli da prihvate sebe i onda moraju da menjaju sve ostale gejeve da bi se osjećali bolje i na kraju od te frustracije ono, pucali sebi u glavu. Izvinite, mene ne može niko da izleči, pa možete koje god hoćete molitve da smislite, nema šanse. Ni elektrošokovima, ni molitvama. To sam što sam i vaše je ne izleči. I vaše pravo, moje pravo jeste da me prihvatite onako kakav jesam. Ne izlečimo tako i da me poštujete ili nećemo da razgovaramo. I to je to. Bokane, vi ste isto pominjali ideje lečenja. Nisam ja pominjao. Ja sam govorio o tome da proces lečenja homoseksualaca od homoseksualizma, kao što se leče ljudi od egzibicionizma, od pedofilije, od raznih
stvari od kojih se leče. Ja ne govorim o tome šta ja mislim. Ne lečim ja homoseksualca. Nego lečenje homoseksualaca je jedna ozbiljna forma. A šta kažu naši lekari? Jedna ozbiljna forma koja traje desetinama i stotinama, ali sada ne govorimo o dalekoj prošlosti. Priča o homoseksualcima, jedna složena tema, nije tema koja se rešava kroz dve rečenice, tipa oni traže svoje prava, treba im ta prava dati, inače su oni ugroženi, ćao đaci, idemo dalje. To su vekovni problemi, znači institucija, porodice, priraštaja, dece, vaspitavanja dece, muškog i ženskog principa, institucije oca, institucije majke, ono što deca nose sobom, oni ne dobijaju od oca i od majke polovinu nečega i drugu polovinu nečega, nego dobijaju nešto specifično, nešto što nose sobom muškarci i žene kao očevi, kao majke. Hiljade pesama je napisano majci, hiljade knjiga je posvećeno ocu, čitave porodice su se bavile, recimo, očevim zanimanjem. A što ih ugrožava onda ovo što se dešava u mnogo manjem broju? Pa prvo mešaju se babe i žabe, loptice se drugačije postavljaju. Vi mislite da na moju porodicu može da utiče, recimo da sam ja sad privatno prijatelj sa Zdekovićem ili sa Nevenom, vi mislite da to može da naruši nešto u segmentu vaspitanja moje dece? Gej parada može da naruši nešto. Ja potpuno podržavam, recimo, Nevena, koji govori o tome da je protivnik tih agresivnih, nasilnih, antitradicionalnih, provokativnih, pa ako hoćete i političkih parada, takozvanog ponosa, koji ne nose sobom tu vrstu radosti i ljudi koji dele neke zajedničke stavove, pa se onda raduju, da li se raduju nekom baru ili se raduju negde drugde, a u društvu koje ih je prihvatilo i koje je vremenom odlučilo, kao na referendumu, ne upisanom referendumu, kao u Brazilu, je rešilo da to ne smeta, tamo niko neće baciti ni bombu, ni ljutiti se, kao što niko na njihovoj gej paradi neće njima govoriti fašisti, primitivci, dođite, šta hoćete, pokazivati srednje prsti i tako. Tako da je s te strane, meni najviše smeta što oni ne čekaju da se stanje u društvu promeni, pa da onda probaju ponovo. A šta treba da rade umeđu vremenu? Kako da se promeni stanje ako niko ne utiče? Volio bi da kažem ono što ja mislim. Znači, kao što su u Americi, pre 1968. godine niko nije podržavao homoseksualizam kao stanje, a kamoli kao pravo, već kao duševni poremećaj. I to je bio medicinski, naučni stav i stav ogromne većine ljudi. Nakon toga, odlukom u kome je odjednom skinuto to, počelo je drugačije. Ja nemam ništa protiv drugačijeg, ali imam protiv toga da to drugačije postane javni politički model. Šta nije istina? Nije istina da su samo odjedan put preko noći lekari odlučili, aha, homoseksualnost nije više bol. Ne, to nije istina. Šta je bilo 67? Ništa. 66. 68. godine je ukinuto. Ali postoji istraživanje i naučni rad koji stoji za takve odluke. Nije to sad preko noći. Hajde, ovako sada ćemo mi to da... Lobistički pritisak, kao što postoji pritisak. Na Srbiju postoji pritisak. Postoji naučni rad i istraživanje koje je dovelo do toga. Moramo da pristanemo na gej paradu i kao što Tači vodi gej paradu u Prištini, koji sigurno nema nikakve milosti ni sentimenta prema gejevima, mnogo više nego mi svi ovdje. Samo sekund jedan. Nevene, u jednom momentu žena koja se javila je rekla oni moraju da nam kažu šta se to njemu u životu, u mladosti, u detinjstvu desilo, pa su oni postali gej. Šta se to tebi desilo, pa si ti zastranio? Pa ne, ja mislim da to, da nema tu jednostavno šta ti se desilo. To ti se, neki za ljudi s tim rađaju, znači tako im je. Ti misliš da si ti takav rođen? Mislim da takav sam rođen. Ali ti imaš i taj krst. Znači ti si rođen i kao neko ko veruje u Boga i ti si homoseksualac. Ja nisam nikad rekao da sam homoseksualac. Nije, dobro, onda neću ni ja da kažem. Ja se nisam deklarirao nikada. Nema etiketiranja. Ne rodite se sa verom u Boga, to se kasnije valjda spozna. Da. Vera je posle, mislim, verujete ili ne. Ali opet možete gledati to sa tačke gledišta da mnogi ljudi koji su pola svog života vjerovali da su straight, odjednom su postali gej. Upoznali su neku srodnu dušu, ljubili se u istospolnog partnera i to je jednostavno... Znači ima i tih primjera da je neko oženjen, ima djecu, pošto mi znamo takve ljude. Ima jako puno primjera, da. Jako, jako puno takvih ima primjera. Ima ljudi koji su isto, kažem, koji su biseksualni, mislim. To isto je... Ima i kiborga. Stojković zapravo tu nervozio Stojkoviću. Kako se nije nervozio Stojković? Meni je drago da razgovaram, na primjer, sa ovde
našim prijateljem iz Hrvatske. Apsolutno se slažem. Ovde je suština... Malo pre mene iskritikovao. Tako je. Kaže da se mnogo nameće. I ja moram da ukažem što mi je rekao. Znate šta mi je rekao? Da bi volao da doživi iz mojih usta. Mogu da mi dozvolite da ispunim gospodinu Stojkoviću želju? Kaže, nikad nisam iz vaših usta čuo da ste i vi protiv nametanja. Evo, ja sam protiv nametanja, naravno. Znači, dobro je. Znači, da bilo šta jedni drugima namećemo, a shvatila sam da je ovde glavni zapravo problem i može se o tome diskutovati. Da li ta parada kao javno okupljanje pomaže boljem razumevanju ili ne pomaže? Parade neće biti zbog korone. Ja mislim da prvi put ošte nijemo, ono, našlo je zajedničko zlo. Ali gledajte, Stojković, za vas je pitanje, to je isto pitanje i za Bokana, pošto ima tu teološku primesu. I Brankica je majka malog deteta, ali ta ideja, u stvari pre, još nije ušao u pubertet i tako ima. Jedan ulazi. Da, jedan je blizu. Ali ta ideja da su počeli, ponuđeno im je kroz serije beskreno harizmatični likovi. Nikada nećete videti u srpskim gej liku nekoga ko je negativac. Uvek su prikazani kao dobri prijatelji, beskreno simpatični, saradnici u kancelariji. Pa jesmo! A jesmo! Nema loših. Imaš serijske ubice homoseksualice. Ali nema u serijama. Ali nema u filmu. Nema u serijama. Ima na Wikipediji. Ima na Wikipediji. Bolje je da kažemo jednu stvar ovde. I onda se deca zbune. I onda imaju jedan period maltene istraživanja. Pa nasilje nema veze sa seksualnom orijentacijom. Ima serijskih ubica i heteroseksualnih i homoseksualica. Ali se ne prikazuju homoseksualice. Ali se ne prikazuju. O njima se ne govori. A zašto bi... Zato što se preskače to da se ne bi stvorila... A mislite da se prikazuju samo u pozitivno? Druga stvar je ovde, dajte da konkretizujemo stvari. Prvo, ovde još jednu stvar nismo rekli, vrlo važnu, koju trebamo reći. Neko od nas je izgovorio od uvaženih sagovornika da ako želimo da uđemo u Evropsku uniju, mi ćemo morati da prihvatimo... Moramo samo jednu stvar. Mi danas imamo vlast, Bogu hvala, koja kaže, hoćemo u Evropsku uniju, ali ne po svaku nacionalnu cenu. I to trebamo konstatovati. Dakle, ako trebamo ući u Evropsku uniju po svaku nacionalnu cenu... A šta vam je... A vi mislite da je nacionalna cena je, gospođo Brankice, kada, na primjer, nacionalna cena, evo sad ću da vam pokažem... Nacionalna cena priznanje gejga. Registracija istopolnih partnerstava... Nacionalna cena je... Nacionalna cena. Ne, molim vas. To je nametanje... Evo, vidite. Pitaćemo Srbije. Ovo je... I građane Srbije, ne samo Srbije. Pogledajte ovo, molim vas. Gospođo Jovana, pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Ovo je čovek na gej paradi. Evo, molim vas da vidite. Svima da prikaže porodična Srbija, dakle nas 95% ljudi, da pokaže ovog čoveka ovde koji... Kog čoveka? Ovog ovde sa... Tog lika, tako je, oprostite. Koji molim vas vređa svakog od nas koji slavimo krsnu slavu, koji imamo decu. Pogledajte, dakle, na gej paradi čovek... Pa je vama Zdeković izgledao. Pogledajte, molim vas, nemojte. Mene ovaj čovek uopšte ne vređa i neće mi svetati na slavi. Taj čovek je šetao na... Taj čovek... Ne, molim vas. Ni peđa mi neće svetati. Nisam vam budu reći, molim vas. Taj čovek je šetao na gej paradi pre dve godine u Beogradu i povredio mene... A nemojte da lažete, to je Grčka. Nije tačno. To je Grčka. Nije tačno. Grčka. Nije tačno. Grčka, nije tačno, lažete. Lažete vi. Greh je lagati. Lagati je greh. Drugo, pa molim vas, nisam vam upadao reći. Imamo pre internet, možda proverimo dakle fotografije. Pa proverit ćemo čim izađemo iz studio. Čim izađemo iz studija, proverit ćemo, nije tačno. Dragi gledalci, ovo je bila Grčka. Nije tačno. Proverite na Grčka. Proverite, molim vas, pa nemojte da mi upadate u reći. Izvinite, razumete. Kada lažu u skupštini, isključujemo mikrofon, tako da nije u redu. Nije mikrofon ovde, ja sam pokazao, gospođo. Pogazali ste sliku iz Grčke. Dakle, ovde se radi o tome da... O tome ja govorim. Niko njima ovde, govorite o pojedinačnim slučajima, vređan neki tamo gej čovek u nekom selu. Pa kažem, to su pojedinačni slučajevi. Vređana je i neka majka sa 11 dece u nekom gradu. Vređana je i neka radnica majka sa 7-8 dece. Dakle, ne možete pojedinačne slučajeve koji se dešavaju da date kao jednu sveobuhvatnu sliku jednog društva i nekoga stava. Ja mislim da to niko nije... Ne, govoreno je ovde, drugo da vam kažem jednu stvar. Znači, poznajem dosta, poznajem više ljudi koji su opredeljenja
LGBT i nemam ništa lično protiv njih. I oni su, kao i ovde naš sagovornik, protiv nametanja i protiv gej parade. Šta hoću da vam kažem? Kada sam govorio o parama, ja vam, to sam dužan da odgovorim. Složit će se ili ne ovde uvaženi gospodin Zdenković, milioni eura i stotine hiljada eura, razumete, su svih ovih godina davani iz organizacijama LGBT populacije za promociju nečega takvog što je za mene nametanje. Dakle, to je vrlo važna tema. I ja vam odgovorno tvrdim da unutar tih organizacija LGBT postoje ljudi koji uopšte nisu geji, ali koji iz materijalnih interesa to rade. I evo sada... Šta rade? Promoviću LGBT prava. Dobro, ali privatno ne rade. Evo da vas pitam iskreno. Da vas pitam iskreno. A Zdenković je iskreno. On nije plaćen. Apsolutno. A da vas pitam iskreno. Da li je istina? A vi, ako pratite, a verujem da pratite, dobro znate, da su stotine hiljada evra dati organizacijama koje se bave LGBT pravima, samo da bi se promovisalo to namerno. Ali on je iz Hrvatske, pitajte mene, ja ću da vam kažem iz Srba. Jeste. Svake godine dobijemo oko milion evra u donacijama. Svake godine dobijate. Koliko dobija crkva od države? Koliko dobijate para? Koliko milijardi? Koliko milijardi dobijate? Vi dobijate iz inostranstva. Ja dobijam od Ministarstva kulture i vlade Republike Srbije preko Kancelarije za ljudska i manjinska prava. Dobijate od stranih korpa. Ali dobijem i od države. Dobijem od Evropske unije. I šta sad? Da promoviše moja prava. I da se borim za moja prava. Jeste. Da me vređate kao pripadnika većinske populacije u Srbiji. Ja vam o tome pričam. Ali sve to što vi pričate je laž. Neka se javi taj čovek koji je kazao da je LGBT, koji nije mogao da dobije posao. Evo ja se javim. Ma stvarno. Pa dobijate milion evra. Pa kad vam je država Srbija rekao ne možete da dobijete novac? Ja kad sam hteo da izađem iz nevladinog sektora i da nađem posao, tri godine sam se javljao na konkurse i nisam ga dobio. Pa majke sa 11-oro dece nisu imale posao. Si vi da sam radio u georganizaciji. Izvinite, Jovana. Nemojte to. Ja možemo samo, gospodinu Stojković, ja moram da kažem, ja se osjećam sada loš. I ja se osjećam loš. Postoje razlike među polovima i ženske glasovi nikada ne mogu prosto vaše muške da ne doneste. Ovo je muški, srpski glas. Svetosatski. Ajde, sve se malo zabojite. Ovo je godinjenje i date demokratsko pravo. Ali vi pričate, jel vi učite to da treba se poštuje žena? Ne treba, poštuje, apsolutno. Ne, molim vas, ja moram nešto vam kažem. Ne mogu da se, zaista ne možemo da se nadvikujemo. U red, ne, ja se nadvikujem sa Zdenkovićem da se bolje, da nas čuje Srbija bolje, da nas Srbija čuje. Znači, Srbija će čuti samo onda ovde vas. Majke čuju. Pustite bre ženu da priča. Čekajte. Da, ajmo da pustimo da Jankica. Pa ne, ali hoću da kaže, nije taj. Neće sada dobiti na argumentima visina tona. Jer vi ako ste u pravu i Srbija vam veruje, to će biti može i ono nekim drugim. Brankice, nemojte da namećete. Možda će Srbija više verovati. Moja emocija je moje pravo, gospođo Jankovic. Nisam čuo iz vaših usta da ste rekli da oni koji... Evo ja vam sad kažem da je srpska porodica, srpska, izvinite, sada sam ja napravila veliku grešku, porodica u Srbiji, svih naših građana, ugrožena, pa i srpska. Apsolutno, lepo. Ugrožena od mnogo drugih stvari nego od postojanja drugog identiteta. Vi ste sami rekli, poštujete, ljudi imaju pravo da rade, da žive. Ja nisam video gospodina Zdenkovića da je izašao i gospođu Janković, koju jako poštojem, kažem. Nisam video da ste izašli kada su žene u crnom ispred patrijaršije govorili dole patrijar, kada su vređali našeg patrijarka. Kako ne, u Skupštini sam osudio. Izvinite, možda niste. Ja to nisam. Od Zdenkovića čuo nisam osudu. Samo da vam kažem. Evo da vidim. A zašto? Ali pustite ženu da priča. Zašto niste osudili? Pa ne, vređamo. Ajmo da čujemo. Evo, kažite ga. Znači, ugrožena je porodica od svega onoga sa čime se danas suočavamo. Sa siromaštvom, velikim nejednakostima, alkoholom, drogom, sektama, radnim vremenom, nasiljem, raspadamo se. Verujte mi da
jedva hendlam da sve bude i u mojoj porodici kako treba, jer nas je ovaj COVID-19 još dodatno suočio sa brojnim problemima. Da li smo ugroženo žena u crnom, pitam vas. Pa čekajte, pa... Konkretno. Od nevladine organizacije Staše Zajović. Čekajte, ali vi sada krećete da li... Ona mom patrijarhu govori dole patrijarhu. Pa čekajte, ali porodica stvarno nije ugrožena zbog toga što postoje neki drugi identiteti, nego je ugrožena i suočava se s velikim problemima. I svako ko može treba da pomogne... I pojedincu i porodici. Malo pre ste raspravljali oko toga da li je nešto bilo u Grčkoj ili u Srbiji. U Grci su naši... Takođe pravoslavna država u kojoj je dominantno. Nije bitno gde je. Neka je u Grčkoj. Zašto mislite da bilo koga sada ugrožava ona slika? Evo, ja ću, rekao sam vam da ću u subotu proslaviti Svetog Luku. Uopšte mi neće smetati što tamo je neko nešto radio na... Što se tako slikao? Vređa većinski pravoslavni narod. Vređa moja naša osjećanja. Ali šta? To što neko na svom odelu se ruga Svetom Nikoli i Hristu. Jeste videli ikon? Pa čekaj. Znači to ne vređa. To je skrnavno. To je skrnavno. Mislim da nije to što je skrnavno. Da bude deo nečega što krši moja prava. I pričali smo o tome da li moramo nešto za Evropsku uniju. Možemo li to da raščistimo? Ajmo samo da kažemo. Mislim da je jako bitno da vi država koje je potpisala, znači mi smo država kandidatkinja za članstvo. Tako smo potpisali, na tom smo putu. Naša vlada je rekla da čvrsto stoji na tom putu. Ne po svaku nacionalnu cenu. Pričali smo o tome. Izjasnite se i kažite i to. Predsednik Vučić je više puta rekao ne po svaku, pa onda priznajte da je to tako. Čekajte, molim vas. Ali ima puno stavke koje nisu... U izbornoj noći je baš predsednik naglasio da stoji čvrsto na evropskom putu. Najmanji problem. Ne po svaku nacionalnu cenu. Imamo nekoga na vezi. Nije. I jedno i drugo je naglasio. Ajde čujemo, gledalca, oni se stvarno ne čuju. U program. Dakle, ne kao Tadić, Evropa nema alternativu. Naravno da sve ima alternativu. Evo, samo se... Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite u program. Glasnije sam. Prvo da vas zdravim, posebno voditeljku. Redovno pratim vaše emisije i ova tema me je nagnala da se javim. Zašto? Zašto? Zato što ja nisam homoseksualac, to jest nisam lezbejka, ali sam imala najboljeg druga, 30 godine, koji je, nažalost, preminuo, koji je bio homoseksualac i mogu da kažem da sam kroz taj suživot drugarstva sa njim vrlo dobro znala i kroz šta je prolazio, inače zovem iz male sredine, iz unutrašnjosti, iz Kruševca. Nismo svi znali šta je on, ali svo njegovo društvo je njega štitilo, nikoga nije dirao, niko nije smeo da ga dira, jer je on bio dobar čovek. Dobar čovek. E sad mi recite još jednu stvar. Ako ne morate da odgovorite, ali ste se vi udavali, da li imate deca? Da, ja jesam, imam tri sina. Je li uticalo na vaše sinove to što vam je najbolji drug ili porodični prijatelj, kako se to već zove? Sad ću da vam kažem. Kad su bili mali, malo im je to bilo čudno, ali je bilo čudno dok su tako uzrasta možda do 5-6 godina, ja imam tri muška deteta, ali on nikad nije iskoristio to što je bio homoseksualac, niti da moju decu vrbuje, niti da nešto loše njima priča. E sad, zašto sam se javila? Hoću da vam kažem nešto. To su ljudi kao i svi drugi. Ima normalno... Da vam kažem, i u straight parovima ima ludaka, pa zašto bi sad tamo njih... Teških, ja mislim da je nasilje u porodici malo veći problem od ovoga. Dobro. Koliko se žena ubije u jedne godine u Srbiji? 30 prosečno. U proseku 30 žena je ubijena od muža. Pa ne, govorimo o prioritetima. Da vam kažem, ja bi za kraj nešto rekla. Ja sam vrlo religiozna žena, ali... Ne možemo da živimo samo od religije. Ja verujem u Boga, ali isto tako smatram da je, eto, i Bog i njih stvorio. E sad, jedino sa čime se ne slažem, ova prevelika buka da se previše, ne znam, prolongira to. Zašto? Svako ima prava, Bog je jedan, sve nas je stvorio da živimo, sami biramo svoj put. Ružno je da ih tako omalovažavamo, jer niko od nas ne zna da li to može se desiti našem bratu, našem detetu. Ne daj Bože. Nebitno kome. Bokom viče, ne daj Bože. A sad mi samo... Dobro, ali da vam kažem nešto. Bog nije rekao, e sad,
ti gospodine huli na ovoga, nego Bog kaže da praštamo. To je Božja reč. A samo mi recite, ako smijem, malo ću da se drznem. Sve vam je dozvoljeno, nije vam sve na korist. Ne zaboravite. Dobro, ali evo malo ću da se drznem, pa ću ovo vaše javljanje da prevedem. Ljudi, bre, gledajte svoja posla. Od prilike. Znači, vojite ste se stavljeno na jednu stranu. Samo da vam je dozvoljeno. Ne stavljam se, Boka, ne molim. Molim vas, jeste gledajte svoja posla, ali isto tako. Ne sviđaju mi se, ne zato što ja smeta da oni imaju paradu, pa imaju koje kakve budale što ne bi oni. A na toj paradi nije lepo da se prolongira dete na uzici i tako neke morbidne stvari. Ne, ne, ima tu drugih. Da, to jeste nasredno izvitopirano. Mi ne pričamo o tim sadomazo idejama, kostimima. Mi pričamo o zakonu koji ne dozvoljava da neko bude u vezi 10-15 godina. Ako smo mi trenutno na ovom svetu da donosimo zakone, da nekome branimo, pa šta je razlika? Ako oni hoće da žive zajedno, brate, neka žive, pusti ih, samo nemoj nikoga da diraju, pa neka im je sa sretom. Nikome neće nauditi, ja? Naravno, naravno. Mislim da ostaje zla na ovom svetu, da mi sami sebi sad stvaramo omču, da mi znamo sad ko smo mi, obični ljudi, trenutno smo tu, sutra nas nema, ako je njihov život njima lep, šta oni rade u spavaćoj sobi i to je njihova stvar. A da izađe na ulicu i da se poljube ono što je prva gledateljka rekla, a vi šetate unuče ili dete i onda morate da... A Bože moj, znate šta, toliko ima na ovom svetu raznih stvari, pa ako morate svoje dete da naučite da ne laže, da ne krade, da ne gleda, ne znam, neke ružne stvari, pa isto tako će da kažete, sine, eto, oni su takvi. Tako sam ja vas pitan od mojih roditelja koji nisu bili gej, ali sam imala jednog oca koji je bio vojno lice i koji je meni rekao, ćerko, Boga je stvorio takvog, ko smo mi da ga kaljamo i kamenjem gađamo. E, ja tako isto moju... Ako je to rekla vojno lice koje citira... Jeste. Pa hvala vam puno na ovom javljanju. Hvala i vama i svako dobro. Ja mislim da ste u ime veliko... I ja mislim da je ovo slika Srbije. Ovo je slika Srbije. Zdekovića, šta je onda... Evo, kaže, Bok nije istina. Dobro. I mnogi gledalci kažu, tako je, Dragoslave. Evo, dakle, u redu. Imate drugačije mišljenje, to je... I niko nije pisao referendum, niti je... Znači, vi znate šta je mišljenje većine? Apsolutno znam. U ovoj zemlji znam. Bez istraživanja. Kad živim u Poljskoj, bez istraživanja. Poznam ljude, istražujem. A Zdejković, je li istražujemo? Da li se zna šta je onda to što koči ideju legalizacije istopolnih brakova? Jo, ali smemo da kažemo. Zajednica, pa zajednica. To, da. Ajde. Pa Ana Brnabić. Ja nju smatram najodgovornijom. Da, Vučić je, dok je bio premijer, on je nama obećao da će da sredi istopolna partnerstva. To je bilo u strategiji za borbu protiv diskriminacije. Pisalo je da će do 2018. biti gotov predlog zakona. Od 2018. prošle, mi to još uvek nemamo. Onda je čito slučaj preuzela Ana i kad je Ana došla na vrh države, prvo što je rekla, ja nisam gej premijer, ja sam premijer koji je gej. I tim u stvari lupila jednu šamarčinu celog gej populaciji. I mnogo što rekla time. I sad poštovala većinsku Srbiju. Super, ali Bog je prvo sebi bradu stvorio. Tako da ja očekam da Ana sebi stvori bradu. U kakvom ste vi to sukobu? Ja sam primetila, možda je to sad neki animozitet ili nebitno lični ili nije ni važno, ali kakav problem imate sa crkvom? Dakle, naša crkva se nije izjasnila po tom pitanju. Evo, sad se izjasnio papa. Mi znamo da u toj crkvi ima dosta sveštenika koji su pripadnici LGBT populacije. To je nešto što oni unutar rešavaju. Dakle, kakav je to onda vaš odnos prema ili problem ili šta vas to koči u odnosu sa crkvom? Ili religijom? Čudio ste vi toliko neobavešteni, ali... Pa ja to moram da čujem, možda moji gledalci su neobavešteni. Nekoliko puta svoj negativni stav i prema gej muškarcima i LGBT populaciji iznosio. U poslednje vreme imaju nešto pozitivan stav prema trans ljudima, pa je se desilo to prvo krštenje u Crnoj Gori. Momka koji je promenio pol. Tako da negde se kao tu nešto promenilo, ali sećamo se svi ovih reči Amfilohija kad je bila parada i sumporni dim nad Beogradom se nalio, sad će svi da pocrkate kad prošetaju LGBT osobe. Znači, taj negativan stav postoji, on je non stop tu, ali sada nije to kao mi smo čačkali crkvu pa se ona tu brani od nas.
Mislim, prvo je krenula u crkve. Ali Jovana, to nije crkveno pitanje. Ovo je, mi smo sekularna država. To nije pitanje... Ovo pitanje je za njih je... I mi imamo pravo da se taj stav desiti. Postoje pitanja. Postoje pitanja. Gde naravno crkva i država treba da sarađuju. Ovako, nikad nije bilo dobro kad su se mešali crkva u državne poslove i obrnuto. Nikad se crkva nije mešala u državne poslove. Ne, kažem, nikad, ali u pitanje naroda se mešala. Pitanje naroda niste me čuli. Kažem, nikada niti je dobro, ali postoje pitanja gde se sarađuje. U cilju boljeg stvaranja boljeg društva postoje pitanja gde treba da postoji... Tako da sekularno ne znači anticrkveno i antihrišćansko. Naravno, ali kažem da postoje pitanja gde treba da se sarađuje. Ali konkretno pitanje registracije zajednica je... Mislim, pitanje je sekularno, ali... Evo, nemam drugačije. Ne, u smislu se bori za reč. Ja vam dajem reč. Da, ja bih samo rekao da možda taj animozitet između crkve i LGBT zajednice postoji baš vezano uz... uz te pare koje dobivaju. Zato što ono, mislim da crkva još, crkva misli da jedan dio da para koji inače crkva bi uzela za sebe ide za nešto što oni ne priznaju. Znači, stalno su novac je problem. I novac je najveći tu problem, definitivno. I da je baš zbog toga se javlja takav sukob između crkve i te zajednice, jer, kažem, crkva inače, po mom mišljenju, bez obzira što sam ovaj, kako se zove, vjernik i to, mislim da je kao takva institucija, po mom mišljenju, pregramziva. Jednostavno, mislim da su, da u principu novac odlazi totalno u pogrešnom smjeru. I time kvari ono što oni ne zastupaju. Na rimokatoličku crkvu, mislim da je rimokatoličku crkvu. Na rimokatoličku crkvu, kažem. Inače, mislim, to se dešava u komisiji. Kako su reagovali ljudi u Hrvatskoj kada je izglasan taj zakon? Pošto se to obično radi tiho, pa se preklopi nekim drugim skandalom. I to se tako provuku se razni zakoni za koje se posumnja će biti problematično. Da, ne, u Hrvatskoj je to vrlo... Tako sigurno. U Hrvatskoj je to vrlo nekako prošlo... Glatko, ono, nisu bili nikad... Tiho ili glatko? Ali je zato teško prolazi usvajanje Istanbulske konvencije, zakona o sprečavanju nasilja u porodici. To je prošlo, recimo, mnogo teže. Mi nismo imali problem kada smo usvajali zakon o sprečavanju, o zaštiti nasilja u porodici. Recimo, to je u Hrvatskoj bio zaista neočekivano veliki problem. Iako je nasilje u porodici identično u regionu, sve se države suočavaju. A možda zbog straha od zloupotreba, možda zbog toga. Vrlo, vrlo. Da, ali u Hrvatskoj je prvo bio onaj referendum o istopolnim partnerstvima koji je pao. Mislim da smo mi tu jako dobro postupili. Pa je tek onda posle toga Hrvatska donela ovaj zakon. Šta se desilo, šta se promenilo u Crnoj Gori po tom pitanju? Dakle, da li su oni počeli kao Hrvati da žive u istoj zgradi, da dobiju simpatije komšiluka? Da li je krenulo onako postepeno da ta venčavanja budu javna, da se drže za ruke? Da, u Crnoj Gori još uvijek nije stupio na snagu te zakon. Da li je izglas? On kreće od sledeće godine. Da, još uvijek nije pravosnažan, tako da još uvijek nema. Ne, izglas. On je nova većina. Ali je Stojković optimist. I to je moguće. Sad je pitanje, zato što po našem ustavu... Ne, on je izglasan, nego je samo sa odloženim dejstvom primjene. Dozvoljava i naš ustav. Imali smo i mi zakone koji kažu primenjuje se recimo od 1. juna tada i tada, ali je izglasan i već je važno. Da, on je izglasan. Sećate da je oni su imali problema da u stvari uopšte dobiju većinu u parlamentu za taj zakon, pa su valjda iz drugog ili trećeg puta uspjeli da ga... Iz drugog, to su 40 i nešto glasova, nije baš, nije bilo problematično. A sad ću ja tu da se složim sa Bokanom, to je čista politika. Tu je sad Milo Đukanović, malo se okrenuo svojim drugarima iz Evropske unije, treba mi podrška protiv ovih, sada što su pobedili. I onda je on rekao, važi, ako hoćeš našu podršku, treba da doneseš to, to i to. A ko je taj ko to tako snažno lobira za vas, pa kažem jednom Milu Đukanoviću, slušaj, ako hoćeš da mi, ovih ja pretpostavljam Srbe, jel? Dakle, ako hoćeš da ti pomognemo protiv Srba, moraš da mi usvojiš gej brakove. Ko je taj ko stoji za vas pa diktira Milu Đukanoviću? Jeste vi stvarno tako snažni? Sad je red da Peđa prizna. To, gej lobby. Prizne.
snažni veliki gej lobby koji muti i... Mi se šaliti, pa čekaj, pa to nije... Ja volim da se šalim zato što je debilno. U svakom šalim. Jer, izvinite, znači, iza takve politike stoji jako puno truda, energije i rada da mi dođemo do tog nivoa. Danas oni koji imaju moć u politici podržavaju, a to je trenutno Evropska unija. Ako gledamo istraživanje javnog mnjenja u Evropskoj uniji, za gej brakove je sve preko 50%, preko 60%, tako da se klima u Evropskoj uniji promenila. Španija koja je jedna od četiri države koje nisu, koje nemaju. Da, samo još četiri, ali nakon presude Evropskog suda iz 2015. Oljari protiv Italije, zapravo sada sve države gde je inače doneta protiv Italije, radilo se o presudi Evropskog suda gde je nedvosmisleno rečeno da Italija nije upravo sam htela da izgovorim, da je u Italija nije omogućila bilo koji vid registracije zajednice upravo u cilju ostvarenja onih prava od kojih smo na početku počeli da podsjetimo, jer smo mi počeli penzija, nasljeđivanje i ono što je Peđa nazvao najgadniji, meni je najtužnije. Meni je najtužnije kada ne možete da budete u svom... Da sahranite svoj partner s kojim ste proveli život. Znači, o tome smo počeli. A imam drugačije mišljenje od gospodina Zdejkovića po pitanju premijerke, zato što on misli da je ona jedina zapravo odgovorna. Ja nekako mislim da je bilo hrabro kada ste izašli ipak rekli da ste gej, da je to ipak prvi put kod nas, ali da, mislim, čini mi se da bi bila ipak previše optužena da ste sada dođete već i kažete kao premijerka i odjednom krenete samo da se bavite pravima te zajednice. Mislim da bi to bilo veoma rizično. U krajnjem slučaju dovoljno je što... I netaktično presudno. I netaktično. Ne, nisam je pravdala. Ona žena nije kriva. Ona se bavi politikom, ne bavi se gej. Imamo nekoga na vezi. To sam i mislila. Dobar dan, halo. Halo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, pozdravljam sve u studiju. Hvala. Javljam se iz rudarskog grada Lazarevca. Imam jedno pitanje za sve. Vi, Jovana i Brankica, vi imate decu i ta deca će sutra, ako dođe, do nečega braniti u zemlju. Šta se događa sa gej populacijom koji nemaju decu? Oni će da uživaju sva prava kao i svi građani ove zemlje. Ovo je izgleda svjetska zavera da se smanji broj stanovnika na planeti. Čekajte, moram da vas pitam. Dakle, da, imamo i mušku decu i oni jednog dana zlo ne trebalo... Treba da brane zemlju. A gej populacija će za to vrijeme da uživa. Mislite da oni... Oni će uživati u... Ali zašto mislite da gej populacija nema poziv za vojsku ili će biti izuzeta iz mobilizacije? Pa, oni, ali oni nemaju nasljedni vek. Ko će posle 30 godina da brane ovu državu? Vi mislite ako zavladaju gej parovi u odnosu na nas, da mi više nećemo imati decu. Vi stvarno mislite da ako mi legalizujemo te gej brakove, da će gej parovi i lesbike i gejevi biti mnogobrojni? Na ovom svijetu ništa nije čudno što se događa. Vi mislite da je to zavera kako bi neke zemlje ostale bez dece, bez priraštaja? Ovo je izgleda pritisak sa nekih moćnika, svjetskih moćnika. Pa to jeste, to smo apsolvirali, jeste. Pritisak je Evropske unije, šta ćete više, ne moramo dalje. Ništa lepše na ovom svijetu nema nego maziti žensku osobu. Pa to bi rekli i neka žena, razumno, znate. To i Ana Brnović kaže. Niko se to nije, niko to nije što nije rekao ništa protiv toga. Ja vas pitam, dakle, da li može to, recimo, ako bilo ko iz gej populacije postane moj privatni prijatelj, postane, jeste moj privatni prijatelj, dolazi u kuću i tako dalje, da li to može da zbuni moju decu i da ih opredeli da moja deca budu LGBT, lesbika ili... Ne mora vaša deca da bude, samo vaša deca će da brane tu LGBT populaciju kada dođu neki sukobi na nivou... Ali zašto, ja i dalje pitam vas, zašto vi mislite da kad se pravi spisak za mobilizaciju, neko će da preskuči nekoga, ne piše nigde da je gej, on piše visina, težina i da li ima ravne tabare. Neće da preskoči sadašnje ove, ali oni nemaju naslednike za 50 godina. Pa nemaju, ali evo imaću ih ja, troje, nemaju mnogi. Danas je mnogo veći problem steriliteta u brakovima. Zaista mnogo veći problem. Mnogo veći problem je... I to je problem, ali... Gdje je to moć zavere velike sila
Apsolvirali smo. Čak i Brankica potvrdila, Evropska unija je rekla to se mora. Ne, mi smo potpisali. Nismo mi potpisali. Mi smo u procesu gde ne čeka kasa. U procesu. I Hitler je rekao da se nešto mora. A zašto na Kipru nije? Ej, Kipar ima obavezu da prilagodi. Sa Marsa ili sa Zapada? I oni imaju obavezu. Čekajte, zašto nije na Kipru? Zašto nije? I čekajte ljudi, zašto mislite da u slučaju potrebe za odbranom zemlje će samo muškarci odbranu i zašto mislite da žene nisu bile... Ja, to mi stvarno nije jasno. Ali nije istina da nemamo decu. To je novo pitanje. Ajmo sad, stigli smo do dece, da ne procuri ova emisija, da nismo pomenuli decu. Krenuću od Nevena, nemoj da mi zameriš, Peđa. Dakle... A što ti ja ne zamerim, recimo? Zašto sam njega prekinula? A kad sam zadnji put pitala nešto ovde? Evo sad ću da ti prekinu. Ne moraš, mislim, nije strašno. Ideja usvajanja dece, imamo tu varijantu da su se mnogi ljudi pokazali kao loši roditelji. To je jedna od tema emisije Posle ručka, vrlo intenzivno. Sa druge strane, gej parovi, njima je potpuno osporeno to pravo. U Hrvatskoj se radi na tome da to bude sledeći korak. Kolika je zaista želja LGBT populacije da imaju svoje surogat ili usvojeno dete? Mislim da je velika želja zato što oni žele apsolutno imati, ostvariti sva prava kao normalna porodica. I mnogi... Ali imaju taj instinkt, taj poriv, to je moje pitanje. Normalno da im se javlja i bez obzira što se radi o lezbijkama ili homoseksualcima, javlja se i majčinski instinkt i očinski instinkt kod oboje. Sad kažem, poanta toga je da mnogi, recimo u mom slučaju ja još ne razmišljam o tome, u smislu samo zato što ja mislim da još nisam, bez obzira na moje godine, zreo da bi imao dijete. Ali imaš odnos prema detetu, imaš taj... Da, postoji to, naravno. Imaš neki osjećaj, normalno da imaš osjećaj za dijete. I volio bi, i nekad si zamislim kako bi izgledalo moje dijete, kako bi odrastalo i tako. Ne mislim da bi to dijete odrastalo drugačije od ostale djece. Ja mislim da... Kažem, danas je ta zastupljenost preko interneta i preko sve ta dostupnost informacijama djeci apsolutno im daje zapravo da imaju svoje stavove, totalno različite. Mi kao roditelji smo ti koji će im reći što je u redu, šta nije. Mislim da u nijednoj gej zajednici neće učiti svoju djecu kao treba ići kao dečko sa dečkom, curica sa curicom. Ja to nisam nikad... Mislim, imam prijatelje koji imaju isto djecu, koji su, kažem, homoseksualci. Tako da potpuno normalno odrastaju, normalno se razvijaju, ne... Ali kažem, kao što je reći Zdenković, kaže u istom procentu, kao i u muško-ženskim brakovima, u istom procentu deca su ili nisu homoseksualna. Dakle, to zaista nema... Ali to su potpuno iste zajednice, mislim, istospolne ili... Ali evo, Bokan će to demantovati. On je rekao... Postoji i u istospolnim zajednicama nasilje. To je sve potpuno normalno za tako. Nije nasilje, nije normalno, ali je jednako. Mislim, jednako je, da. Tako da nema tu nekih razlika. Bokane, vi ćete ovo demantovani. Vi ste pominjali i knjige o majkama, pojam majke, pojam oca. Kada neko ima taj pojam sa tim nekim silidžijskim, nasilnim i tako dalje situacijom u kući i kada imate nekoga koga su jedan gej par predugo čekao, želeo i vidite već ima neku razvijenu ideju kako će ga nego... Zaista, jel možete da kažete, pa ne može? A i sami kažete da poznaje. Mogu ja da odgovorim mojim načinom ili moram da odgovaram direktno? Ili mogu mojim načinom da odgovorim? Mogu. Vašim, ako nije proevropski. Pa, probat će, trudit će se da. Kada bi u Indiji neka krava zgazila nekog, jel to znači da Indija više ne treba da tretira krave kao svete životinje? Znači, pojedinačni incidenti i ekstremno ponašanje i bilo koje nema nikakve veze sa strukturom društva, strukturom ličnosti i strukturom običaja. Tako da, gledano iz te perspektive, kada bi neko Indijcima naterao ih da javno pogubljuju krave u sred Delhija, oni bi se pobunili. Ne zato što su primitivni, nego zato što su drugačiji. Isti oni koji promovišu drugačijost ne dopuštaju drugačijost ni
u Indiji, ni u Srbiji, niti bilo gde drugde, gde postoje neki društveni poreci. Mi imamo društveni poredak. Imamo reči, mladoženja, nevesta, prvi put soca na jutrenje, ne znam, priče o majici, stojanku majku knježopoljku. Ali kažem da suština jeste u tome da smo mi jedno društvo sa nekim svojim unutrašnjim pravilima. Postoji duhovni ustav, postoji predanjski, tradicionalni ustav, postoji nepisani zakoni, ne samo oni određeni. Ne možete palmu da sadite u Sibiru, a da, ne znam, banane nosite u Švedsku. Znači, postoje neka pravila, nešto organsko postoji. Mi, Srbi, živimo ovde vekovima na određen način. Neki put nas okupiraju, a na porodici vezani za sve ono što su oni radili u Nemačkoj. Tu su nas pustili na miru. Znači, to je robovlasništvo nižeg tipa. Sad imamo robovlasništvo unutrašnjeg tipa, gde nas teraju da ne budemo pravoslavni ili kakvi god hoćete, tradicionalni Srbi ili građani Srbije i da ne gledamo uzore iz prošlosti i u to da se deca dive majici, da pišu radove o majici, zašto voliš majku, koliko je majka, hoćemo da govorimo da umesto da roda donosi bebe, da govorimo da pacov donosi bebe, jer nam neko kaže da treba da promenimo životinju jer je dosadna, a u ostalom, zašto da diskriminišemo pacova, što je on loši i ima manje prava nego roda. Znači, to je jedna igra rečima koja je običan čovek, koji ne razume puno intelektualne priča, ali ne plaši se. Ne plaši se za svoj posao. Radi obične poslove, zemljoradničke. Ostalo, on se ne plaši i on kaže otvoreno, bežite od mene. Nemoj da me dirate, nemoj da me menjate, nemoj da mi dirate međe, vekovne međe mojih običaja. Za razliku od toga, intelektualci koji žive uvezani, dobijaju prihode, nekakve pare, tendere, nekakve grantove, oni razmišljaju o tome kako da ne naljute te koji daju pare. I zbog toga odjednom daju podršku stvarima u koje sami ne veruju, ali smatraju šta će sila Boga ne moli. I u tom smislu oni pristaju zbog pritiska, zbog straha, zbog kukavičuka, zbog toga kud svi Turci tu i mali mujo. Tako da i mi govorimo recimo LGBT ako nismo na engleskom. Što ne kažemo lezbijke, pederi, transseksualci i biseksualci. Imamo i onaj queer, da, deo. Što da govorimo na engleskom? Pa neću da govorimo LGBT zajednici u Srbiji. To je standardizovao se prihvaćenje naziv. Ali imam pravo da govorimo pederima, lezbejkama. U ostalom reči, lezbejka i peder su nastale iz grčkog. To nisu uvredljive reči. Ali je pomenuli ste kulturološki kontekst. Pomenuli ste kontekst društveni. Znači, nemojte da nam dirate našu tradiciju. Mi smo zadovoljni u njoj. Nemojte da nas klanjate. Nemojte da od Vukova pravite vučjake, da od roda pravite pacove, da od Srba pravite nekakve niti ljude, niti Srbe, nego kukavice koji pristaju na to šta im jave telefonom iz Svetske zdravstvene organizacije, jer Srbi ne funkcionišu po tom principu. Zato smo bili jedini narod koji se pobunio protiv Trojnog pakta, koji se pobunio protiv Hitlera, prvi gerilski pokret u Evropi. To je priča o slobodi. Postoji sloboda Srba za onim što mi smatramo našim životom. I ne želimo da nam niko to nameće. Bez ikakve uvrede i bez ikakve ljutne na ljude kao što ja zvekujem. A šta bi uradili u razgovoru sa vašim prijateljima koji su homoseksualci i koji žele da imaju pravo o kojima je Zdejković pričao? Hoće da ima pravo da ga sahrani? Hoće da ima pravo, ako jedan ostane bez posla, da overi knjižicu na ime ovog drugog? Moji prijatelji koji su homoseksualci, koji su najčešće umetnici, i to često veoma talentovani umetnici, oni govore o umetnosti sa mnom. Ali vi znate njihove realne probleme. Ali govore o knjižici, govore o penziji. Ovdje reč o prioritetima. A prioritet sahrane. Prioritet društva u kome žive. Ne, oni odlaze u inostranstvo, mnogi od njih, i traže zajednice. Znači, ne osjećaju se dobro u Srbiji. Ne, nego osjeća veću bliskost sa nekim drugim običajima. Znači, nisu isti običaj u Švajcarskoj, u Sloveniji, oko Pirota, u Novom Sadu, u Lajkovcu. Znači, nisu isti običaj. Ja ću banalizovati na zdravstvenu knjižicu. Rimokatolici iz Srbije, oni često odlaze u Italiju da žive, jer se osjećaju mnogo komotnije, bolje, ili recimo u Hrvatsku. Moram vam reći iskreno, ne imam potpuno drugačije mišljenje o vama. Jako mi je žao ako neko odlazi iz naše Srbije, koja je po svemu izuzetna zemlja. Mnogo mi je žao ako neko odlazi da živi negde na drugom mjestu zato što se ne osjeća dovoljno dobro i ako mi nismo uspeli da izgradimo...
zajednicu u kojoj se svi osjećaju dobro. Pa nije niko idealna. Pa nije ni jedno društvo idealno. I ne možemo sve da budemo istovremeno. Pa ne možemo, ali mi smo vekovima država jedna u kojoj se ljudi osjećaju dobro. U Los Angelesu će se gejevi osjećati neuporedivo bolje nego u Beogradu. To bi Neven potvrdio. I to nije nikakva mizogona. A mi treba da učinimo da se kod nas isto ljudi osjećaju dobro. Ma nismo, nećemo se bavimo ovde strip propagandom. Mi smo narod. To nije strip propaganda. Pa to je moje mišljenje. Ja govorim o mom mišljenju. Ja nikog ne ugrožam. Ali i žene se osjećaju sigurnije. Žene se osjećaju sigurnije. Znači, treba da odgovorite. A ne, ali to je njihova stvar. Ja govorim o mom iskustvu. Pitala me Jovana. Ali sad ne znači da je prave. A Zneković, evo pravo sam da čujem. A Srbi su izloženi pravi i pravda. Probala sam da čujem od Vokana. A pitaću i Stojkovića. Samo sekund da čujemo. Ali to o tim pravima govorimo. Osim svetosrpskih prava, znači postoje neka prava, ali to su zaista elementarna, da ukoliko si ti u vezi sa nekim 10 godina, 15 godina, nije ni bitno, ono ostane bez posla, ti ne možeš da mu overiš knjižicu. To su te sitnice, to je to o čemu pričamo. Ja bi to ispravljao, ja bi to ispravljao. Ja bi to uredio da se zakonski uredi u slučajevima, ne, u slučajevima u kojima zaista postoje takvi primeri, ne da se neko igra ili da pokušava da prevari državu ili da nametne neki novi standard svima ostalima. Ne, nego ima konkretan problem. Ja prvi bih uradio sve što mogu. Ali evo onda, Vokan, eto, čekajte, upravo ste tražili gej zajednice. Sad ću još jednu stvar dovesti. Vi ste tražili da se to zakonski reguliše. To je zakonski reguliše. Pravima pojedinaca, a ne o cele grupe. Ajmo sad još jedno pitanje za pojedinca. Ukoliko oni provedu život zajedno, ja u svom komšiluku imam čoveka koji je život proveo sa drugim čovekom i taj drugi je bio nezaposlen, baletan, nije stekao pravo na penziju. Ostaje doslovce na nemilosti, apsolutne nemilosti. Šta ćemo sa tim? To je problem radnog prava. I taj problem, izvini, ako mogu... Ajde, pošto imamo minute, imamo... Ja samo kažem to, vrlo ću brzo reći. Taj problem imaju mnogi drugi ljudi. Ja imam razne probleme, radne, socijalne, probleme sa izvršiteljima, sve isto. O tome ne pričam ovde. Svi mi imamo probleme. Ali su to pojedinačni problemi. To nisu sistemski problemi. Znači, ja sam za to da kogod ima problem, da traži rešenje. I zakon ima svoje amandmane koji nisu zakoni. Znate, postoje zakoni i amandmani. Zakoni su za zajednicu čitav, a amandmani su upravo za te izuzetke, kao što je taj čovek o kome ti govoriš, ili kao što Zdejković kad govori o toj desetogodišnjoj vezi, i onda se po tom amandmanu... Ali nema nas ono dvojica u celoj Srbiji. Što reče Brankica, ima nas stotinu hiljada. Ali nema stotinu hiljada. Ali nema. Ali ste većinu. Ali ajde da se vratimo na decu, jer je to bio taj deo ovako. Nisam i ja. Samo na dečicu. 1%, molim vas, nemojte tako da... Dobro, pa to će... To je 70.000. To ne znamo. To zaista ne znamo. Ima mnogo manje oni koji se javno izjašnjavaju. Mnogo. Od ono koliko ih realno ima. Pa nema ih. Pa znam i ti i ja sam da ih ima mnogo više nego što se deklariš. Nećemo da menjamo ustav. Ajde da pričamo o dečici. Nećemo da menjamo ustav. Moramo da čujemo Zdejkovića o deci pa ćemo se vratiti na to. Negde postoji ta predrasuda da gejevi, lezbijke nemaju decu. Mislim, Ana Brnović ima dete, Milica zajedno sa Milicom. Elton John ima dva sina, biološka njegova, nije su usvojena. Ricky Martin ima troje biološke dece. U Srbiji su za to počeli da biraju najbolju drugaricu koja nije našla ljubav do 36. godine. Baš smo pričali pre emisije, znamo ono četvor ljudi koji je gej muškarac sa svojim drugaricom otišao na veštačku oplodnju i dobili su dete. I sada to dete ima gej tatu. I možda se pravimo ludi. I možda se pravimo... Ali ne u gej braku. Ali nisu u gej braku, ali je tata gej. Pa dobro, to nema je to. Nisu u gej braku. Ali ja imam kao, na primjer, drugaricu koja ima tri sina i odgaja ih sa svojim partnerkom. Ima dve mame. Evo, u toj situaciji dve mame. Ajmo, samo da čujemo. Ovo je važno, molim vas. To su dve gej mame, imaju koliko? Troje dece, jel? Troje. Da se ne daj Bože toj biološkoj koja se porađala nešto desi. Gde će biti to troje dece? Ako nema majku i ostalo, to je babu, dedu, ide na usvajanje, ne može kod nje. Čekaj, ali ta druga mama je tu... Ne može, ona nema nikakva prava. Čekaj, organ starateljstva, centar za socijalni rad... Nemoj mi njih, Brankice, samo centar za socijalni rad. Ne, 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 ne
Pa ne, ne, saglasna sam da ima velikih manjkavosti u radu centara, ali su i izloženi ogromnim pritiscima, a Centar za socijalni rad u svakom pojedinačnom slučaju ocenjuje šta je najbolji interes deteta i šta u tom slučaju da radi. I ako dođe homofobična osoba, ako dođete na homofobiču, ona može... I onda dolazimo kod vas. Jeste, onda treba doći u instituciju za diskriminaciju. Verujte mi da sam se ja borila da jedno dete pripadne baki, zato što su hteli da daju na usvajanje drugo. Ima puno manjkavosti u radu centara. Ima. Mnogo je bitno da razjasnimo da nije LGBT zajednica ovde kriva što nas ima manje i za naše demografske probleme. I da to zaista nema veze. Mnogo su veliki problemi i samo ovako. Pa toliko je porodica, mnogo idealizujemo tradicionalne porodice. Ona je suočena sa bezbroj problema i razlozi za nerađanje, koliko bi nam to trebalo za dajte nama krov nad glavom i kraće radno vreme i nemojte brinite za verujte da su žene danas... I manite me šta radi nije gijeli. Samo do muška... Uvijek se priča o tome da su žene te koje su odgovorne za nedovoljno rađanje. Verujte da su i muškarci danas pod velikim pritiskom rodnih uloga i pod... velikim pritiskom kako da zadrži onu svoju ulogu oca, zato što odgovorni ljudi razmišljaju o svemu i smatraju da treba da pruža najbolje svoje porodici. I muškarci se danas odlučuju za manje dece, upravo zato što su pod pritiskom... Ne znaju šta će biti sutra. Za ono što su nam nametnuli, da moraju da se imaju, ne znam, patike od 200 evra, da mora da se ide na sve jezike ovog sveta, na sve sportove i onda ste vi izloženi tome da redko ko danas može sebi da priušti da svojoj deci... Ja imam šestoro dece. Ja imam šestoro dece. Kad već govorimo o muškarcima. Ono što nam se propagira kao vrednost, u redu, ali mnogi muškarci nisu spremni, plaše se, odgovorni. A mnogi su spremni. Mnogi jesu, a mnogi... Uvek tražimo ono što je negativno za Srbiju, za naše društvo. Zašto mislite da je neodgovoran muškarac koji se brine da li će moći svojoj porodici da se... Tu je ipak prioritet. Puno je muškaraca. Mnogo je više porodice sa jednim detetom. I mnogo su veći ovi drugi problemi nego LGBT. Ajmo da ne počinjemo, uzimamo Stojkoviću vreme, ali je činjenica da se samo žena skrati radno vreme, da pokupe decu u škole i skuvaju ručak, ne bi mi zanimalo šta radi djeca. I ako budemo imali pojačanu tradicionalnu Stojkoviću, zašto? Ovo je naslovna strana Bloomberga. Dakle, ovo je nešto najpozitivnije 25. oktobra. Znači, ovo nije stara vest, ovo je nova vest, u kojoj, zamislite ovo, u kojoj se nalazi tekst koji kaže srpska vlada među naj, kako to kažem, rodno balansiranima na planeti Zemlji. Ovo izgleda fascinantno. Dakle, Bloomberg nije baš, kako bi rekla. Ovo je za svaku podršku, ali nadam se da će imati malo više od 3 minuta kao... Pa toliko imamo do kraja emisije, ali znate kako, nismo baš bili svi ravnopravno zastupljeni ovde danas. Ja hoću da konstatujemo svi ovde zajedno što opet nismo učinili, a to je da se formiralo ministarstvo za brigu o porodici i deci, da pozdravimo svi tu odluku i formiranje tog ministarstva jasno je naša država i naš predsednik i naša premijerka i naša vlada jasno su pokazali kojim putem Srbija ide. Formirao se ministarstvo sektor za demografiju, što jasno treba pozdraviti ovde, što jasno treba istaći. Sektor za demografiju znači da će to biti neko sektor koji će se baviti populacijom, dakle našom, da ne bude više sagrana. Ko će da im da pare? Pa daće im država, tamo gde treba da država da. Daće i crkva, naravno, apsolutno da. Hoćeš da im ustupiš neki dinar? Ali ono, pa ne, oni uzimaju novac iz fondova. Ovde je ono što trebamo konstatovati, jeste, na kraju, da apsolutno poštujemo vaše pravo da se izjašnjavate tako, da živite tako, ali i vi ste dužni, i vi, gospođo Janković, takođe, i svi vi ovde koji ste suprotnog mišljenja, ste dužni da poštujete pravo nas kao većine. Pravo mene, da sam... Pravo mene, što kažem da sam Srbin, svetosavac i ponosim se time i što je došlo vreme da u Srbiji to možemo da kažemo i što prosto smatram da mi nismo baš narod koji
može da prihvati tako lako nešto što je neprirodno, nešto što nije deo naše tradicije, nešto što nije deo našeg nacionalnog identiteta i to je opet naše pravo, gospođo Janković. Ne može 10, ni 20, ni 30 hiljada ljudi u Srbiji da nameće i da zakone postavlja milionima ljudi svih vera, nacija i konfesija. O tome se radi. Donesite amandmani. I Srbi, i Hrvati, i Mađari. Govorim da nam namećete nešto neprirodno, to je, dakle, neprirodno je... Ali vas niko ne tera da se ženite sa muškarcem. Neprirodno je da se ovde govori o tome kako su geji, kako je gej populacija u unutrašnjosti diskriminisana i da se daju, na primer, pojedinečni slučajevi, a da se ne kaže da, na primer, u Jagodini, gospođo Janković, u Jagodini imate, koji je centar Pomoravskog okruga i centralne Srbije, u obrazovnoj ustanovi, u biblioteci, lezbejku, dakle gej osobu. Niko nikada joj nije napravio problem, ni ja koji često odlazim u biblioteku. Apsolutno. Dakle, nemojte, dajte da govorimo o majkama. Niko ovde, ne vidim da govorite o većini. O tome da govorite koliko ima majki sa 11 dece koji... Vrlo malo. Pa vrlo malo. Pa šta je budućnost? A šta je budućnost Srbije? Budućnost Srbije je garda vaših 600 dece, gospodine Bokan. To treba da bude poruka ove emisije. Poruka je emisija porodica na prvom mestu, poštovanje svih. Ali porodica na prvom mestu, a seksualnost, radite vi u četiri zida šta hoćete, gospodine Zdenkoviću. Dajte neka nam bude više rančeva, više kolevki, to je budućnost Srbije. Samo još da pitam, Nevene, nikada niste izgovorili da ste homoseksualac? Ne, nisam. Hoćete nekada i to izgovoriti? Pa mislim da nema potrebe. Ja inače nisam ono, zašto bi se... Deklarisao. Etiketirao. Etiketirao upravo zbog toga. Zato što ono... Završili smo, probili smo termin, nisam Nevenu dala reč. Hvala vam što ste bili i uz ovoj emisiji. Nadam se da ste, možda vam je neko pomogao da dođete do nekog zaključka. U nastavku Vladana Savović i Telemastera, naše prijatelji su i dalje Herba, Fast, Avangarda i Medela. Vidimo se sutra. Pomaže Bog, dragi. Bog ti pomogao, dragi Bokane, i tebi, Stojković.